Šta znaš ovo? Gdje si ti sad? Pa znaš da imam zakaz. Trebalo je da budeš ovdje u 7. To rekla sam Sari da ću doći u 8. Sad je pola 9. 8:20. Super. Marko, znaš da mi je bilo važno šta? Važan ti je posao. Sad u ovoj toj drugoj sezoni imamo potpuno drugačijeg Pavlovića, koga životne okolnosti smeštaju nešto na neki teren na kom on nije siguran i potpuno izlaze nove stvari o njemu. Da li će se desiti ljubav sa Milicom Lukić ili neće, pa prosto gledajte. Taj posao sam po sebi nije ni malo lak, to je jedan od najtežih poslova koje čovjek možda radi zato što imate u rukama ljudske živote i to je velika odgovornost i koncentracija koja je potrebna da biste uradili svoj posao kako treba, tako da u tom smislu je teško, ali sad meni kao glumački zadatak to ili neki drugi ne pravim baš razlike. Jedino što je teško što svi ti termini koji su mi nepoznati, trebalo je da ih naučim, da naučim šta oni znače, šta oni predstavljaju u realnosti, što je bolje moguće da bih razumela eto kako se nešto radi, neki proces njihov. Testovi koagulacije. Radite snimak grudnog koša, urin i urin. Prisustvovao sam raznim operacijama i tu sam 1000 puta u javnosti izgovorio. Jesam i dosta sam se spremao zato što je to nešto što izlazi iz nekih normalnih okvira. Vi morate da apsolutno vladate terminologijom medicinskom koja je preteška, osim za ljude koji se bave medicinom. Svaka uloga je izazov. Vi ste uvek na nuli, vi ste uvek od početka. Svaki put kada dobijete scenariju, vi od početka krećete, kao da prvi put vidite scenariju u životu i prvi put prilazite iz izgradnje lika, naravno zajedno sa rediteljem i celokupnom ekipom i tako dalje.